Ono što je nama najvažnije u celom programu, da učimo dete da misli, ali sa mozgom kako nama stiže dete u školu, teško će da misli. Učitelji nam govore već 10 godina da je svaka nova generacija upisanih u prvi razred malo slabija u odnosu na prethodne 2 generacije. Gde su slabiji? Pažnja, koncentracija slabija, motorički su slabiji, opšte znanje slabije, rečnik siromašniji i svaka nova generacija slabija. Pa ne može s njima ni da se rade kako da razvijemo to što je prioritet funkcionalno znanje. Jer mi imamo reproduktivno znanje, to je stara Jugoslavija i Evropa, kako smo učili, pa učimo, ponavljamo dok ne naučimo. To je reproduktivno znanje i brzo se zaboravi. Ako ponovite 100 puta, onda ćemo upamtiti. A danas je prioritet drugi da se razvije funkcionalno znanje, a za to moramo da imamo zdrav mozak. Evo, Amerikanci su radili zanimanja tražena poslednjih 50 godina. Vidite ovo crveno i brano, to su zanimanja koja nestaju. To su zanimanja gde nema šta da se misli. A žuto i plavo su zanimanja gde mora da se misli. Sad vidite, pa šta je prioritet za budućnost? Pa da učimo dete da misli.